Bunt je jedan od prepoznatljivih znakova rock'n'rolla. Važan je bio tada, važan je i sada i ništa se nije promenulo. Priča se ili peva o stvarima koje interesuju čovjeka, a ne nešto, neko puko rimovanje koje... Nemam ništa protiv, mislim, postoji taj oblik, ali mi smo izabrali ovaj drugi. Pošto rock'n'roll jeste zabava, zabava sa smislom. Novi talas kad se pojavio i sve to je počeo da... Pre svega da priča o nekim stvarima, tako da je Novi talas popuno to ustanovio nove postulate. Danas ne može ništa tako da se desi. Drugo je vreme, raspadnuta je zemlja, nema interesa nikom, u stvari ima drugi neke interese. A i rock'n'roll je previše mator sada, Novi talas je danas stari talas. Ja se sećam kada je drug Titov preminuo, da smo se mi pitali, moje jedino pitanje je bilo da li će biti New Wave-a sada. To mi je jedino pitanje bilo. I bilo je, tamo smo krenuli. U tom momentu sve ide, sve se raspada, lagano se sve to preorijentiše, premeštaju se ekipe, gde će, šta će. To je sve vreme bujalo, razvijalo se na svoju neku varijantu, čak i posao neki počeo da se odvija što se tiče muzike. I jeste, taj New Wave i sve to, Novi talas je bio mainstream. Tako je i ideja Discipline Kičme koja je kao potpuno jednog sonično neprihvatljive grupe. Ideja je da se umeša u mainstream na bilo koji način. I to smo i radili. Pošto tako je to jedno moglo, da se dođe na taj hit meseca i da se tu napravi nešto zanimljivo. Što će skrenuti pažnje, a tu nismo nikada oskudevali tim idejama. Međutim, danas je to nemoguće. Dakle, ti zadnjih od 80. do 90. je zadnji period smislenosti, mislim, ali tako, nečega što kao ima svoj oblik. Posle toga je nastalo, znači, rasulo. Rat je direktno utjecao na raspad, ali ne u smislu da se neko mrzeo, nego jednostavno fizički nismo mogli da stupimo u kontakt jedno s drugim. Eto, mislim, nikakva ta žrtva nije u odnosu na sve ostalo, ali jeste žrtva. Kad je bila ta prva turneja Discipline Kičme engleske postave u Beogradu, mislim, u Srbiji, mislim, niko tad nije svirao u Hrvatskoj, bilo je još uvek sveže, oni su bili povređeni. Tako da, svirao se na granici Slovenije i Hrvatske, tako da bi ceo Zagreb došao tamo. Meni je to sve nevjerovatno, moram da priznam, još uvek. I tada i uvek. Ove ljudi koji su svirali Discipline Kičme, koji su iz Zagreba, oni s njima se uredno čujem i viđam. Oni dođu na naše koncerte u Zagrebu, čak i gostuju, sve je uredno. Sve je dobro. Discipline Kičme jeste jugoslovenska grupa u smislu da je jedino mogla da nastane u takvoj zemlji. Ne kažem ja da je bilo loše ili dobro, samo kažem da ne želim, nemam šta da oko toga da tugujem u vezi toga. Bilo je mnogo problema, bilo je dobrih stvari. Samim tim što je postojala država 50 godina bez rata, to je već samo po sebi napravilo sebi neku organizaciju, istoriju, šta ja znam, kreativnost. I mislim da, ja zaista mislim da što se tiče Jugoslavije, da svaka od ovih državica novonastalih ili starih, koje su nekad bile, same nisu toliko ni jake, niti imaju taj potencijal kao što je bilo zajedno. Mislim, sve je logično kao što je bilo u Jugoslaviji, gde su bile sad te neke grupacije koje su suprostavljene, bile su zajedno i davali su dobre rezultate. Razlikuje se vreme, ali ja poštovam to vreme, mislim. Pošto je to pionirsko vreme. Bitno je ta ideja koju mi želimo da saopštimo ljudima, da izađe. Otuda i sviranje na 25. maju 83. Isključivo smo to posmatrali kao trenutak u kome treba da se pojavi bend. On je tada u tom momentu bio mlad, mi smo nastali 82. I još mu je trebalo prostora i da se uspostavi, da se etablira. Tako da je taj koncert za 25. maj, dan mladosti, Titov rođendan, je bio samo poligon
odskočna daska. To nam je trebalo, taj koncert, tu smo se pojavili. I znam da je to bilo, mislim i disciplina kičma u tom momentu je bilo zaista izuzetno mnogim ljudima iritantne. Sećam se kako je izgledalo, bilo je stajala kod doma sindikata. Znači, bilo je leđima okrenuto doma sindikata i odatle je bina i onda kad se popnete na binu, ako se penjete, onda kad pogled pukne, tu je bilo ljudi, pa jedno 15.500 do 16, šalim se, bilo je mnogo ljudi. Zad sam prvi put video što znači to kad se napuni do skupštine i to, a sad je to uredna situacija za mene. Ja sam učestvovao u 4 filma. Prvi je bio najbolji, to je Radio Vihr zove Anđelina. To je film koji se bavi problemom piratskih radio stanica narodne muzike u Srbiji. Gde sam ja dobio ovaj poziv da idem na kao se pojem i tu sam igrao i od toga sam kupio prvu bas gitaru tog honorara. A od dečka kada je bećao sam kupio drugu bas gitaru koju dan dan sviram. U principu Tresilo pudera slavi rock and roll. I sviramo neke standarde. Tresilo pudera nije grupa koja je zamišljena da snima i da se nešto bori da ima klasičan ovaj put grupe. Više, kažem, slavljenje rock'n'rolla je jedno zadovoljstvo. Inače se bavi pre svega muzikom koju sam ja radio za treći deo filma Omnibusa, kako trapu rock'n'rolla. Danas muzika je gore nego ikad. Rock'n'roll nema taj značaj koji je pobuna. Šta je pobuna uopšte? Sve je ugušeno tim jeftinim političkim momentima kojima smo ophrvani. I bavimo se prošlošću sve vreme. I, na primjer, YouTube je fenomenalna kartoteka, dokumentacija. To je sve unazad. Tako da nemam problem da budem istorija. Uvijek odmah prijatno do evropsko večer.